Nadam se da ste uzeli ovaj papirić, ove beleške kad ste ušli. Imate? Nadam se da imate. Ako nemate, neko će prići, Luka će prići da vam da. Dobro je da imate ovaj papirić i ovu olovku, zato što ću vas uskoro pitati nešto i voleo bi da to zapišete. Luka, dignite ruku, pa Luka može da priđe da vam donese. Ko nema, olovku i papir, ovdje ima u ovim brošuricama. Dobro. Oni ko neće da pišu, morat će da daju odgovor u sebi. Ko si ti? Kada bi te neko pitao, kao što te ja sada pitam, na primjer, da opišeš sebe u nekoliko rečenica ili u nekoliko reči, šta bi rekao? Ko si ti? Vi koji ste se odlučili da zapišete, zapišite to što ste čuli u svojim mislima, u svome srcu. Vi koji ne pišete, potrudite se da to upamtite. Koje su te 3-4 reči ili jedna rečenica sa kojom biste sami sebe upisali? Kada bi trebalo da vas opiše neko drugi, kako bi vas opisao? Šta mislite? Šta bi rekao o vama? Šta bi rekao o tebi? Zavisi koga pitamo, je li tako? I ja sam to zapisao ovdje. Mama bi rekla sve najbolje, je li tako? Mama, ko sam ja? Sunce moje. Ti si mi sve, ti si najlepša, ti si najdivniji. Kada bi pitali kolege na poslu, možda bi rekli nešto drugačije o nama. Zavisi koga pitamo. Postoje različite odrednice u našem životu koje govore o nama, koje možemo da podelimo u više kategorija, koje otkrivaju jedan deo ko smo mi, zato što smo mi kompleksna bića. Imamo različite kategorije uloga, funkcije, statusa koje otkrivaju deo našeg identiteta. Ove odrednice obuhvataju na neki način sve ko smo mi ili šta nas čini prepoznatljivima. Prijatelji koji su me upoznali na pecanje, kada biste pitali nekog od tih pecaroša, znaš Saško? Ja znam. Pa ko je on? Pa on je pecaroš. Ali to nisam ja samo to. Ja sam nešto mnogo više, tako i ti. Nisam samo student. Postoje porodične odrednice. Ti si muž, žena, otac, majka, sin, ćerka. To je jedna kategorija. Nacionalne odrednice. Kom narodu pripadaš? Da li si Srbin, Makedonac, Hrvat i tako dalje. Čije državljanstvo imaš? Neko ima 2. Kojoj kulturi pripadaš? Postoje geografske odrednice. U kom gradu živiš? U kojoj zemlji? U kom regionu? Na kojoj opštini? Odakle dolazimo, gde živimo? Ja sam Saško sa Novog Beograda, poreklo Makedonac, srpski državljanin od nedavno. Koje obrazovanje imaš? Koji fakultet? Da li imaš doktorat ili nemaš? I tako dalje, i tako dalje. Postoje profesionalne odrednice. Koje ti je zanimanje? Koja je profesija? Koju funkciju imaš kao profesionalac? Postoje interesovanja i hobiji. Neko iz teretane će da kaže da si ti fitness trener, jer te tako te je upoznalo, tako te je upoznao. Voliš muziku, balet, folklor, sve to te određuje. Ti si muzičar. Postoje društvene odrednice. Ti si prijatelj nekome. Ili si član neke zajednice ili organizacije, nekog udruženja građana. Rodbinske veze nas određuju. Znači, ujak si, tetka si nekome. Možda još nisi, ali bit ćeš strina, stric i tako dalje. Postoje duhovne odrednice koje nas određuju. Ja sam hrišćanin. Neko je musliman, neko pripada jednoj crkvi, neko pripada drugoj crkvi i tako dalje. Odnos prema Boga nas određuje. Ko smo? U duhovnom smislu. Sada, postoje različite uloge u odnosu na druge ljude. Dakle, ta uloga opisuje mesto koje imamo u odnosu prema drugim ljudima ili u nekoj zajednici. Ti si prijatelj, komšija, član crkve, građanin, ili si mentor nekome, ili si možda
učenik. Dakle, uloga je više povezana sa odnosima i pripadanjem prema drugim ljudima. Postoje funkcije, različite funkcije. Šta radim, čime se bavim? Koju odgovornost imam? Funkcija opisuje ono što obavljamo, odnosno zadatak, odgovornost ili u našem crkvenom kontekstu službu koju imamo. Imamo pastora, neko je direktor u firmi, neko je predsjednik organizacije, učitelj, vozač, trener i tako dalje i tako dalje. Dakle, ista osoba može imati različite funkcije u različitim okolnostima. Možeš da budeš šef na poslu, ali kad dođeš kući, nisi više šef. Sad si otac, suprug i tako dalje. Postoje različiti statusi. Društveni status. To je posebna jedna vrsta odrednica našeg identiteta. Status govori o položaju ili društvenom stanju koje osoba ima u određenom trenutku. Ili, na primjer, bračni status. Oženjen, neoženjen. Politički status. On je gradonačelnik. Društveni status, umetnik. Neko je poznat kao umetnik i tako dalje i tako dalje. Neke odrednice stičemo rođenjem, ili si muško ili žensko. Treća nema. Amin. Neke odrednice stičemo znanjem. Je li tako? Ti postaješ diplomirani ili diplomirana kada diplomiraš na fakultetu, kada završiš. Do tada nisi bio. Si bio student. Dakle, znanjem. Druge uloge kada se ispune određeni uslovi. Žena postaje majka kada rodi. Tada muž postaje otac. Svekr postaje deda. I tako dalje i tako dalje, kada dobije unuče. Dakle, mora da se ispune određeni uslovi. Svaka odrednica nosi neku vrstu odgovornost i privilegije u životu. Neke odrednice su privremene, a druge trajne. On je bivši direktor u penziji, ali i dalje mamin sin. Naš identitet se sastoji od mnogih odrednica. Od porodice kojoj pripadamo, naroda iz kojeg dolazimo, mesta u kojem živimo, obrazovanje koje imamo, posla koju radimo, stvari koje volimo i duhovne zajednice kojoj pripadamo. Sve su to delovi našeg životnog identiteta koje nas određuju. Ali nijedna od tih odrednica nije naš najdublji identitet. Najvažnije pitanje je ko smo mi pred Bogom. I to je naša tema za večeras. Ko je naš identitet u Hristu? Postoje odrednice koje nam drugi ljudi daju i koje sami sebi dajemo. Evo kako je apostol Pavle opisao sebe kada započinje pismo koje šalje određenoj crkvi. On kaže ovako u poslanici Rimljanima u 1. glavi u 1. stihu. Odmah se predstavlja. Kaže, Pavle, sluga Hrista Isusa i Božjom voljom pozvan za apostola. Tako on sebe vidi. To je njegov identitet u Bogu, u Hristu i tako se predstavlja. Jakov, slično, kaže Jakov, sluga Božji i Gospoda Isusa Hrista. Kad bi pitali Jakova, izvinite gospodine, ko ste vi? Sluga Božji i apostol Gospoda Isusa Hrista. Petar, apostol Petar kaže, Simon Petar, sluga i apostol Isusa Hrista. Oni su znali koja je njihova uloga, funkcija i status u Isusu Hristu. Međutim, u očima nekih ljudi imali su potpuno drugačiji status. Nazivali su ih pogrdnim imenima i davali su im razne etikete. Pavle je bio brbljivac koji uči protiv zakona i buni narod, gde god se pojavi. Tako su ga opisivali, tako su ga doživljavali neki ljudi. Ljudi su ga različito nazivali i različito procenjivali, ali njegov identitet nije zavisio od njihovih etiketa ili, što bi mi rekli, nalepnica koje su oni njemu stavljali. Jer je on tačno znao ko je u Gospodu Isusu Hristu i tako se i predstavljao. Ljudi nam mogu dati etikete, različite i pozitivne, kao komplimente, ali i negativne.
ali samo Bog određuje naš pravi identitet. Kada smo poverovali u Isusa Hrista, mi smo dobili novi identitet. Ispunili su se uslovi. Biblija kaže da si sada novo stvorenje, da si postao nova osoba u Isusu Hristu. Možda si ovo učinio pre 2 meseca, možda si ovo učinio pre 10, 15, 20, 30 godina. Odlučio si u jednom trenutku da doneseš odluku da ćeš od tog trenutka slediti Gospoda Isusa Hrista. Kada si se pokajao za svoje grehe, prihvatio spasenje milošću i postao si dete Božje. Svako ljudsko biće je ljudsko stvorenje, ali prihvatanjem Isusa Hrista se postaje dete Božje. Mnogo važnije je da znamo ko smo u Gospodu u odnosu na to ko smo u odnosu sa ljudima i društvu, jer to onda utiče na naše ponašanje i u društvu i na odnose sa drugim ljudima. Sljedeće 10 istine govore ko si ti u Božjim očima i kako on želi da razumeš svoj novi život u Isusu Hristu. Ove istine nisu samo nešto novo za one koji su nedavno predali život Bogu. Ove istine su podsjetnik za sve nas koji smo doneli tu odluku možda pre 10, 20, 30 godina, pa i više godina, kada smo odlučili da sledimo Gospoda Isusa Hrista i zato je dobro da se još jednom večeras podsjetimo, bez obzira šta je naš identitet na ovoj zemlji, da se podsjetimo ko je naš identitet u Isusu Hristu. Pogledat ćemo zajedno ovih 10 istina. Ima ih mnogo više u Svetom pismu. Ima mnogo više stihova koji govore o našem identitetu u Isusu Hristu i o našem novom statusu i novom identitetu u Hristu, ali ja sam za večeras izdvojio samo 10, pa hajde zajedno da se podsjetimo. Pratit ćemo ovdje i na ekranima. Dakle, prva stvar, ti si sada dete Božje, sin ili ćerka Božja. Apostol Jovan u 1. glavi od 12. do 13. stiha piše ovako: a onima koji su ga primili dao je moć da postanu Božja deca, onima koji veruju u njegovo ime, koji nisu rođeni prirodnim putem, ni od volje tela, ni od volje muža, već od Boga. Kada se nanovo rodiš, ti postaješ dete Božje. Po telu si već rođen, postojiš. Galatima 3:26. Kroz veru u Hrista Isusa vi ste Božji sinovi ili ćerke. Rimljanima 8:16. Sam duh svedoči s našim duhom da smo Božja deca. Prva stvar za večeras. Tvoj identitet je u Hristu, da si ti dete Božje. Druga stvar. Ti si novo stvorenje u Hristu. Započeo je tvoj novi život kada si odlučio da se posvetiš Bogu. 2. Korinčanima 5:17 kaže: ako je dakle neko u Hristu, a ti jesi, novo je stvorenje, staro je prošlo, evo novo je nastalo. Znači, postaješ novo stvorenje i od ovog trenutka kada si odlučio da slediš Isusa Hrista, ti počinješ da živiš jedan novi život posvećenja. Staro je prošlo. Ne želiš više da živiš kao što si nekada živeo. Treća stvar. Ti si opravdan verom u Hrista. Tvoji gresi su oprošteni. Ti si opravdan. Ti si opravdana. Rimljanima 5:1. Pošto smo dakle opravdani verom, imamo mir s Bogom kroz našeg Gospoda Isusa Hrista. Efescima 1:7. U njemu imamo otkupljenje njegovom krvlju, oproštenje prestupa po bogatstvu njegove milosti. Ti si opravdan. Nema više krivice za ona stara dela i za stari grešan život u kome si živeo. Više svesno, manje nesvesno. Ali sada si opravdan u Isusu Hristu. Četvrta stvar. Ti si hram Svetoga Duha koji prebiva u tebi. U tebi sada prebiva Sveti Duh. 1. Korinčanima 6:18-20 kaže Božja reč: bežite od bluda. Svaki greh koji čovjek učini van tela je, a bludnik greši protiv svoga tela. Ili zar ne znate da je vaše telo hram Svetoga Duha koji je u vama, koga imate od Boga,
i da niste svoji, jer skupo ste kupljani, zato svojim telom proslavite Boga. Setite se gde god da ste. Vi ste hram Svetoga Duha. Ni ovo zato što smo večeras mi ovde to konstatovali i doneli kao odluku. Ovo je zato što Gospod tako kaže. Božja reč kaže da smo mi hram Svetoga Duha i poziva nas da živimo svesni ove činjenice. 5. stvar, ti si ud Hristovog tela i pripadaš njegovoj crkvi. 1. Korinčanima 12:27. A vi ste Hristovo telo i pojedinačno udovi. I ovo je jedna posebna tema o kojoj možemo da pričamo danima. Ti sada pripadaš Hristovom telu, njegovoj crkvi. I kao ud imaš svoju funkciju. Treba da budeš funkcionalni ud koji će davati, doprinositi, služiti u Hristovom telu, u crkvi. 6. stvar. Ti si carski sveštenik. Pripadaš svetom narodu. Svi ovde koji sedimo večeras pripadamo svetom narodu. Odvojenom narodu za Boga. Hristovom narodu. 1. Petrova 2:9. Poznati stih. A vi ste izabrani rod, carsko sveštenstvo, sveti narod, stečeni narod da objavljujete vrline onoga koji vas je iz tame pozvao u svoju čudesnu svetlost. Ja ne znam da li ti sebe doživljavaš kao sveštenik, ali Gospod kaže, svi smo mi sveštenici. Možda ne po funkciji, ali po tome da smo postali deca Božja, Bog nas naziva sveštenicima. 7. stvar. Ti si naslednik Božji i sunaslednik sa Hristom. Rimljanima 8:16-17. Sam Duh svedoči s našim duhom da smo Božja deca. To smo već pročitali. I slažemo se. Pa ako smo deca, onda smo i naslednici Božji i sunaslednici Hristovi, ako zaista s njim stradamo, da bismo imali udela u njegovoj slavi. Galatima 4:6-7. A pošto ste sinovi, Gospod nam potvrđuje naš identitet, Bog je u vaše srce poslao duha svoga sina koji viče Aba, oče. Tako više nisi rob, nego sin. A ako si sin, onda te je Bog učinio i naslednikom. Mi smo naslednici carstva Božeg. 8. stvar. Ti si svetac Božji. Ti si svetica Božja. Bog te je pozvao da budeš svet i da svojim životom proslavljaš njega. 1. Petrova 1:15-16. Nego, kao što je svet, onaj koji vas je pozvao, i vi budite sveti u svemu što činite, jer zapisano je. Budite sveti, jer sam ja svet. Svet znači odvojen. Bog je svet jer je on odvojen u potpunosti od ovog univerzuma, od ovoga sveta. Mi smo se odvojili od ovoga sveta i postali smo sveti ili posvećeni Bogu. 9. stvar. Ti si Hristov svedok i pozvan si da svedočiš o njegovoj ljubavi i spasenju. Dela apostolska 1:8. Ali primit ćete silu kada na vas siđe Sveti Duh i bit ćete moji svedoci u Jerusalimu, u celoj Judeji, Samariji i sve do kraja zemlje. 2. Korinčanima 5:20. Mi smo dakle Hristovi izaslanici. Bog vas opominje preko nas. U Hristovo ime vas molimo, pomirite se sa Bogom. Ovo je poruka koju nosi svaki svedok ili svaki Hristov izaslanik. Gde god se pojavi. Pomirite se sa Bogom. Ovo je evanđelje, ovo je radosna vest. Ovo su propovedali apostoli i mi kao Hristovi svedoci prenosimo istu poruku. 10. stvar, za kraj, ti si stanovnik neba. Tvoj pravi dom je na nebesima i sa nadom očekuješ Hristov povratak. Ako nisi ovo znao, večeras znaš. Gospod ti kaže, ti si već stanovnik neba, bez obzira što ćeš postojati na zemlji 70, 60, 80, što kaže Sveto pismo, možda oni jači 80 pa i 90, ali ti si već stanovnik neba. Filipljanima 3:20. A naša otadžbina je na nebesima. Odakle i iščekujemo spasitelja Gospoda Isusa Hrista. Ovo je tvoj identitet. Ti si sve ovo. I ovo je teško staviti u jednoj rečenici. Ali hvala Bogu da nas Gospod večeras podsjeća ko je naš identitet.
Jednom prilikom, dok je Gospod Isus hodao sa učenicima, pitao ih je šta kažu ljudi o njemu. Čitamo u Markovom evanđelju, 8. glava, 27. do 29. stiha. Ja ću čitati ove stihove, neće se pojaviti na ekranu do kraja poruke. Dok su još bili na putu, on upita svoje učenike, šta kažu ljudi, ko sam ja? Jovan Krstitelj odgovoriše mu, drugi da si Ilija, a treći da si jedan od proroka. A vi, upita ih, šta vi kažete, ko sam ja? Tada Petar reče, ti si Hristos. Ljudi su posmatrali život i Isusovo delovanje i mnogi su bili zbunjeni. Nisu mogli da shvate ko je on. Fariseji su ga smatrali konkurencijom i najvećim neprijateljem, zato što je u njihovoj glavi on širio pogrešno učenje. Pa su se pitali, ko je ovaj, ali vidimo silu. Vaskrsava mrtve, isceljuje bolesne, ovakvu silu još nismo vidjeli. Ko je ovaj? Tuđe mišljenje nije uticalo na Hrista i na njegovu službu i ispunjenje misije spasenja sveta, zato što je on znao ko je on i šta je njegov cilj. Braćo i sestre, želim večeras da svi budemo ohrabreni i rasterećeni od toga kako nas ljudi definišu i šta ljudi misle o nama, nego da znamo ko smo mi u Isusu Hristu. Mnogi su, nažalost, tek na kraju njegovog života shvatili ko je bio Josifov i Marijin sin Isus. Dok je Gospod visio na krstu, ljudi su posmatrali kako je umirao i pitali su se ko je zaista on. Jedni su mu se rugali, a drugi su prepoznali ko je bio sin drvodelje. Čitamo u Matejevom evanđelju 27. glava 54. stih. Hristos visi na krstu, masa je oko njega i čeka da vidi kako će da se završi ovaj čin. Kapetan i oni koji su s njim čuvali Isusa videše zemljotres i sve što se dogodilo, pa se veoma uplašiše i rekoše, ovaj je zaista bio sin Božji. Ko je bio Isus? Hristos, sin Božji. I u tom trenutku, evo kako je Bog potvrdio njegov identitet na jedan veoma interesantan način. Čitamo u Jovanovom evanđelju 19. glava 19. do 22. stih. Pilat napisa natpis i stavi ga na krst. Na njemu je pisalo Isus Nazarečanin, car Judeja. Vidite, sve ovo povezano sa zemaljskim odrednicama. Taj natpis pročitaše mnogi Judeji jer je mesto gdje je Isus bio raspet bilo blizu grada, a bio je napisan na hebrejskom, latinskom i grčkom jeziku. Prvosveštenici rekoše Pilatu, nemoj da pišeš car Judeja, nego da je on rekao da je car Judeja. Pilat im odgovori, što napisah, napisah. Ispunilo se proroštvo na jedan ovakav način da je Bog potvrdio da je Gospod Isus Hristos zaista car Judeja. Iako i do dan danas oni to ne priznaju, kao što oni tada nisu htjeli da prihvate. Ali slava Bogu da je Gospod na ovakav način potvrdio njegov status ili njegov identitet. Jeste bio iz Nazareta, rođen u Nazaretu, car Judeja. I dok su ljudi pokušavali da definišu Isusa, Bog je već znao ko je on. A i sam Hrist je znao ko je on i ko je njegov otac. I mi večeras treba da se podsjetimo i iznova da shvatimo ko smo mi i ko je naš otac. Ljudi su pokušavali da promene natpis. Ali Pilat im je rekao što napisah, napisah, to je to sada. Tamo će to da stoji. I zauvek će se o tome govoriti i čitat će se. Najvažnije je kako nas Bog vidi ko smo mi u Isusu Hristu, a ne šta drugi ljudi misle o nama i kako nas oni definišu.
Ljudi mogu imati svoje mišljenje o tebi, mogu ti dati svoje etikete, ali Bog zna ko si ti u Hristu. I to je najvažnije za tebe večeras, da i ti znaš. I jedno pitanje za razmišljanje. Šta bi ti voleo da ti stoji kao natpis na tvojoj nadgrobnoj ploči? Koje reči bi definisale tvoj život? Nešto će da stoji. Možda samo slika i godina rođenja i godina upokojenja. Šta biste voljeli da piše? Koja je to rečenica koja bi vas u potpunosti opisala i definisala? Ja sam razmišljao o ovom pitanju puno puta. I voleo bi da stoje samo dve reči. Čovek Božji. Ko je bio? On je pecao, on je bio pecaroš. Voleo je ovo, snimao, bio je kamerman, fotograf. Irin muž. Ali najdivniji kompliment, i ja mislim i za vas, za svakog muškarca i za svakog ženu, bila je Božja žena. Čovek Božji. Ko si ti? Možemo odgovoriti na ovo pitanje na više načina. Već smo to videli. Možemo reći gde živimo, odakle dolazimo, šta radimo, kojoj porodici pripadamo i tako dalje. Koje obrazovanje imamo, koji status imamo u društvu. Neki su baš ponosni na svoj status. Političari, pevači, zvezde koji sede u VIP sedištima, uživaju. Ali sve te stvari mogu da se promene. Te odrednice koje nas određuju svakodnevno u ovom životu. Možeš izgubiti posao. Direktori postaju zatvorenici ponekad. Možeš promeniti mesto gde živiš. Možda si iz dalje Jagodinac, ali živiš sad u Beogradu. Može se promeniti bračni status. Možeš izgubiti određenu funkciju u kojoj si uživao. Ljudi mogu promeniti mišljenje o tebi. Danas te vole, sutra te ne vole. Mogu ti dati neku etiketu ili nalepnicu koja nikakve veze nema s onim što Bog kaže o tebi. Meni jednom prilikom jedna sestra, divna sestra ovde, u crkvi smo se sreli i kaže, Saško, pa kako ide pastorska služba? Ja kažem, ja nisam pastor. Kako nisi pastor? To je lep kompliment. A ja kažem, nisam pastor. Kako nisi pastor, ti si ceo život pastor. Ona je verovala, ne znam kako je stekla to uverenje. Ne, kažem, ja nisam, ja sam propovednik, volim da propovedam povremeno, ali nisam pastor. Pa njoj se srušila iluzija o meni sada, pa kako ja sam mišljenja da si ti pastor? Nisam. I mora da promeni mišljenje. On sad više nije pastor. Nikad nije ni bio. Ali najvažnije pitanje, ko sam ja pred Bogom? Šta Bog kaže o meni? A ne šta kažu ljudi, čak ni šta ja mislim o sebi. Ako pripadaš Hristu, onda tvoj identitet više ne određuje ono što ljudi misle o tebi, tvoje prošle greške, tvoji uspesi, tvoj neuspeh, tvoj posao, tvoj novac, tvoja karijera, tvoj status i bilo koja druga etiketa koju ti neko daje ili koju ti je neko dao. Ono što verujemo o sebi pred Bogom direktno utiče na način na koji ćemo živeti. Zato nemoj graditi svoj identitet na onome što može danas da se promeni, nego na onome što je Bog rekao i što je Hristos učinio za tebe. Znati ko smo u Bogu nije samo nešto što treba da znamo, to je nešto po čemu treba i da živimo. Naš identitet određuje naš pogled na sebe. Naš pogled na sebe utiče na naše odluke oblikuju naše ponašanje oblikuje naš svakodnevni život. Zato kada znaš ko si u Hristu, značeš i kako treba i da živiš. I zato bih večeras želeo da ne odeš samo sa 10 biblijskih istina koje smo čuli, nego otiđi sa jednom istinom duboko u svome srcu. Ja znam kome pripadam. Ja znam ko sam u Hristu. I zato želim da moj život bude u skladu sa onim
što Bog kaže da jesam. Ti si dete Božje. Ti si svetica Božja. Da se podsjetimo. Ako zaista verujem da sam Božje dete, onda ne mogu živjeti kao da sam napušten i bez oca. Ako verujem da sam novo stvorenje, ne mogu stalno živjeti kao rob svog starog života. Život mora da se promeni. Ako verujem da sam opravdan i da mi je oprošteno, onda ne moram ceo život živjeti pod osudom svoje prošlosti. Ako verujem da sam hram Svetoga Duha, onda ću paziti kako živim, šta gledam, šta govorim i šta radim sa svojim telom. Živjet ću sveto. Ako verujem da sam deo Hristovog tela, onda ne mogu biti ravnodušan prema crkvi i prema svojoj braći i sestrama. Kao deo Hristovog tela. Ako verujem da sam carski sveštenik, onda moj život ima svrhu. Pozvan sam da objavljujem onoga koji me iz tame pozvao u svoju čudesnu svetlost. Ako verujem da sam Hristov svedok, onda moje ponašanje treba da govori o Hristu i onda kada ništa ne govorim. Ako znam da je moja prava otadžbina na nebesima i da sam u prolazu na ovoj zemlji, onda ovaj svet, njegove vrednosti, priznanja i prolazni uspesi više ne mogu biti ono što određuje moj identitet, jer je sve to prolazno i privremeno. Pitanja šta ja mislim, ko sam ja ili šta drugi kažu o meni, određuju privremeni identitet, ali večni identitet je odredio Bog. Za tebe i za mene. I to je najvažnije što treba da znamo. Jer ako dozvolimo ljudima da određuju naš identitet, onda će i naše ponašanje zavisiti od njihovog mišljenja. A mi to ne želimo. Živet ćemo da bismo zadovoljili ljude, tražit ćemo njihovo priznanje i bit ćemo slomljeni kada nas odbace. Siguran sam da smo svi to iskusili na ovaj ili na onaj način. Ali, kada svoj identitet pronađemo u Bogu, tada možemo da stojimo čvrsto čak i kada nas ljudi ne razumeju, odbace ili pogrešno, u potpunosti pogrešno procene. Mi znamo ko smo u Isusu Hristu, ko je naš identitet. Jer kada znam ko sam u Bogu, znam i kako treba da živim. I za sam kraj ove poruke pročitat ću još jedan stih koji nas vraća na samom početku i daje nam odgovor na pitanje ko sam ja u Hristu, koji je moj identitet. Ako je dakle neko u Hristu, novo je stvorenje, staro je prošlo, evo novo je nastalo. Ti si dete Božje, ti si novo stvorenje u Isusu Hristu. Neka moj život i neka tvoj život svakim danom pokazuje ko sam ja i kome pripadam. A pripadamo Hristu. Amin. Neka nam Bog pomogne da tako živimo. I za sam kraj, ajde da se zajedno svi pomolimo, da nam Bog pomogne da živimo svesni našeg identiteta u Isusu Hristu. Gospode, kada gledamo u krst, kada gledamo u Tvoju svetu i skupocenu žrtvu, mi vidimo da smo vredni u Tebi. Hvala Ti, Gospode, što si dao svoj život za svakog jednog od nas. Hvala Ti, Isuse Hriste, što si umro za naše grehe, Gospode, što si nas očistio od starih greha i što si nam dao novi život, što smo postali Tvoja deca, što smo nova stvorenja, Gospode. Mi smo hram Svetoga Duha, mi smo carsko sveštenstvo. Mi smo Tvoji. Pomozi nam da tako živimo, Gospode, da živimo kao svedoci, dostojni svedoci, kao naslednici, Gospode, nasledstva koje imamo u Isusu Hristu. Pomozi nam da znamo da smo Tvoji. I svesni te velike činjenice, Gospode, da smo Tvoji, da smo Tvoja deca, da se tako ponašamo, da tako živimo svakodnevno, uz Tvoju pomoć, da i mnogi vide da smo Tvoja deca, da smo Tvoje sluge, Tvoje sluškinje, Tvoji poslanici, Gospode. Mi smo Tvoji. I ja se molim da svima nama pomogneš u narednim danima da tako živimo, Gospode.
svesni našeg novog identiteta u Tebi, Isuse Hriste. I sve to zbog Tvoje milosti i Tvoje dobrote koju si pokazao na krstu. I spasio si nas grešnike i dao si nam novi život. Zahvaljujemo Te večeras na svemu tome u ime Oca, Sina i Svetoga Duha. Amin.